jedan zločin. U malom gradu pretvoriti će se u veliki kaos. Ne očekujem, niti tražim da itko povjeruje u ovu silno fantastičnu, a ipak silno jednostavnu priču. Zaista bi bio lud da to očekujem. Ali budite oprezni. Jer nikada ne znate što se krije iza zidova. Da li je to samo mašta ili stvarnost? Usudite li se otkriti sami? Edgar Allan Poe.